Salut. Da, da, kad voda ispliva ovo. Pantalonama, šta ima već? Može u dugački gaći, šta ima? Da se uči nogavice i tera? Pa da, budu krati. Pa nego šta je? Ovdje ti je Miloš Obrenović prevozio svinje. Ajde, gledaj kako su paveti, kotlici, evo tamo. Joška! Šta je? Jebe živio solari. Šuti, bona. Imaš. Šuti. To je ono. Možda je trebao šta se kuo, a? Aha. Nemoj, nemoj.